pevačicu Jovanu Tipšin nemamo tako često prilike da gledamo na malim ekranima, ali ovoga puta odlučila je da napravi izuzetak jer, kako sama kaže, naša Toxic produkcija joj je uvek radila najbolje spotove. Bolje vas našla, pa kod vas u televiziji da, inače ja sa Toxicom sarađujem već 5-6 godina unazad. Toxic mi je radio 4-5 spotova sigurno do sada. Produkcija. Sve savršeno, sve svetski. Nismo mogli da ne primetimo da pevačica izgleda sjajno i da se čini da joj godine ne mogu ništa. Pa ne, jarčevi mi nekako, mi smo sve mlađi. Mi ti vidimo unazad. Vraćamo se nekim lepim mladim godinama. Da, šta, koja je tajna tvojeg uspeha? Tog dobro izgleda, kažem. Pa, prvenstveno da budeš ono što jesi, se baviš sobom, da nisi zao, da si dobar, da misliš svima dobro, da si pozitivan. I naravno to postoji genetika i zdrav život. Pored svojih koleginica Seke Aleksić i Slađe Allegro, mi Jovana ne krije da je veliki vernik. Pa da, starac stari, da. Poglavno tako i jeste, kako razmišljamo, tako i prizivamo, da li ćemo lepo ili ružno, sve do nas, zaista to je tako, zakon privlačenja, da tako i Srpska pravoslavna crkva kaže i psihologija i sve, znači mora da razmišljamo pozitivno da bi bilo pozitivno u životu, nekako mora da kreiramo uvek da bude lepo, da vidimo, koliko god je teško mi moramo da se sobom, da nekako budemo zadovoljni što smo živi, zdravi, ustali jutros, nekako neka ta zahvalnost je najveća molitva, pa nekako to je nešto, to je lično i prosto vaše pravo. Ja od malena, od nekih 5-6 godine, nekako sam pravila krstića onako ispod zgrade od olova, jel? Igrala lastiš, samo se odvojim, pravim krstića, onako i prosto nekako tako si i vaspitan i od uvijek sam slavila slavu Svetog Stefana Dečanskog, Maratindan. Uvijek sam poštovao velike praznike, a nekako već 20 i nešto godina nazad i postim sve postove i svaku sredu i petak sam kad nisu treba veselnice. Nekako prosto meni to prije, odgovara mi. Ja sam sebe pronašla u tome i mislim da mi najveći spas je vera u Boga. Kada smo se već dotakli teme o veri, pevačica nam je ekskluzivno otkrila i kako je to veze ima sa njenom novom pesmom. Evo, ja sam 26 godina tačno na estradi, a sad u septembru bilo 26 godina, prošle godine je bilo jubilejni 25. Pa da, ja sam snimila novu pesmu, eto, ja sam bila sticajna okolnosti, eto, u februaru meseca, više mi brzo prolazi vreme, u Izraelu, u hodočašću, i na grobu Blesete Bogorodice sam upoznala oca Garasima i tu smo izdelili kontakte i eto, ja sam za pokoru Blesete Bogorodice snimila novu pesmu, duhovnu. I evo, Toxic će da radi spot, dogovorili smo se malo pre. Eto, sve nekako Bog povezuje dobre ljude i to je zaista veliki blagoslov da snimite duhovnu pesmu i Sveti Nikola i tekst je. Tako da, otac Garasim je poznat svuda, Nožnjeni stupovi, Hilsa Helendare, sad je kod nas u Srbiji, u manastiru. I tako da je dosta moje kolega isto i sarađivalo i pevalo duhovne pesme. I tako da, eto, to je meni veliki blagoslov i nešto lepo. Pogotovo u današnje vreme kad treba svi da se spojimo i da širimo ljubav i dobrotu, a pesma govori o da se radujemo, da širimo ljubav i dobrotu i braća i sestra, svi da budemo jedno. Jovana je prepoznatljiva po svojim hitovima. Sve češće imamo priliku da gledamo kavere mlađih pevačica poput Teje Tairović upravo u izvedbi njenih pesama. Kaver, da. Pa snimali su dosta njih, zaista. Ja njoj je lepo prošla isto kaver. Tako da je lepo sve to. Pa ne, pesma ne zaboravim, je zaista već 24 godine. To je moja lična karta nekakve pesme koje uvek kao da je sveže snimljena. Tako je, gde god pevam, to je ludilo. Prosto to je tako, pesma je opšte za muškarce, za žene. Pošto nam je već najavila da sprema duhovnu pesmu, nismo mogli da je ne pitamo i da li bi se oprobala u crkvenom horu poput Mine Kostić. Crkveni hor, pa znate kako ja ovako privatno volim da slušam duhovnu muziku i kad je liturgija u crkvi pevam onako. Nikad ne želim da odmašim naravno hor, nego onako za sebe, ali mislim da je dovoljno za početak što sam snimila i duhovnu pesmu koja je Raduj se, zove se, tako da mislim da je to jako važno. Tako da, eto, lepo je sve, bez duhovnosti nema, mislim, života, sve ostao, ljuštura, površina, to ništa, treba malo u dubinu duše ući, a Bog je u nama, svima nama. Na kraju smo se pozdravili sa njom, a ona nam je obećala da ćemo se uskoro ponovo družiti. Pozdravljam sve gledaoce Toxic televizije i slušajte moje pesme. Volim vas i ljubim vaša Jovana Tipšin.